Pre svega želim da kažem da sam tokom mandata vlade u kontinuitetu dobijao od svojih resornih ministara izveštaje o tome šta su oni radili. Ja sam te materijale skupljao i nekako sa krajem mandata vlade imao sam jedan prilično veliki, da kažem, korpus raznoraznih informacija i toga šta je sve urađeno. I prosto sam poželeo za sebe da izvadim i napravim neku sistematizaciju svega toga. Ja sam to nameravao i radio sam na tome, ali ne u ovom obliku da bi neko čitao. Iko sam smatrao da treba prosto taksativno da se navede ovde urađeno to ovde, ovo bilo loše, ovo je bilo dobro i tako dalje, i da to zapakujem i da to bude neki dokument za neke istraživače šta je urađeno, jer ja očekujem da ovaj period kroz koji smo prošli i koji je jedan verovatno od težih perioda, pri tome ne računam na ratove i ono dezintegraciju zemlje, ali gledajući ekonomski sve ono što nam se događalo, mislio sam da je bi potrebno da se na jedan objektivni, a ne subjektivni način to zabeleži. Prva velika vrednost knjige pred nama jeste njena informativnost, dokumentarnost. To je prosto knjiga dokumenta. U njoj ćete naći mnogo činjenica i podataka o tome šta se u Srbiji dešavalo u razdoblju koje pokriva mandat vlade Mirka Cvetkovića. Dakle, između 2008. i 2012. godine, ali ne samo to. U ovoj knjizi se često, šta više, po pravilu, pogotovo kada se radi o ekonomskim stvarima, daju uporedni podaci. Šta je u određenoj oblasti uradila prethodna, a šta vlada pisca knjige. Tako čitalac može i sam da rasuđuje i prosuđuje, ne mora da se oslanja na stavove i ocene autora. Često se analize, bilo da se rade od novinara, ekonomista ili od nekih drugih istraživača, zasnivaju na pogrešnom, da kažem, poznavanju stvarnosti, često recimo bez ikakvih utemeljenih činjenica, već na ličnim utisima. Ova cela knjiga je praktično zasnovana na vrlo proverljivim i pouzdanim podacima i činjenicama, tako da svako može da recimo proveri da li stvari stvarno stoje onako kako je u toj knjizi predstavljeno. I čini mi se da je recimo velika vrednost ove knjige upravo u tome što pokušava na jedan argumentovan način da analizira rezultate politike u toku prethodne godine, probleme s kojima se vlada suočavala, ograničenja, pa možda i određene greške koje su u tom periodu se dogodile. Zbog populizma koji sam procenio kao najveću bolest ovoga trenutka u našem društvu, se može dogoditi sve. Znači, vi možete svakoga ubediti u bilo šta i onda je to nešto što, kako bih ja kolokvijalno rekao, široke mase prihvataju i onda smo došli na bilo kakav zaključak ako napustimo činjenice. Nema sumnje za mene bar da je populizam u Srbiji rasprostranjen i po dubini i po širini društva. Ali ja bih dodao da je sve širi što se ide u visinu. A ono što mene iznenađuje, to je da je premijer zemlje Srbije time bio iznenađen. Ova knjiga potvrđuje da ona slika i prilika premijera kao kafe kuvarice koju je stvorio Marko Somborac, makoliko simpatična, makar i meni bila, ne znam da li je i gospodinu Cvetkoviću, dakle, makoliko simpatična, nije i tačna. Premijer Cvetković se mnogo više pitao i mnogo više uticao na politiku nego što se to činilo i što je on sam, čini mi se, želeo da ostavi utisak. To je možda odgovaralo karakteru premijera, ali nije odgovaralo. I tome nas uči ova knjiga karakteru Srbije. Retko se dešava i u svetskim razmerama da neka javna ličnost tako brzo po silasku s funkcije, da ne kažem vlasti, objavi svoje memoare. U Srbiji ne znam za takav slučaj. Knjiga Argumenti i predrasude objavljene dok su svi o kojima se u njoj govori, a da se imena ne pominju direktno, ne samo živi, nego je dobar deo njih na vlasti. I to na vlasti kakvu do sada nikad nisu imali. A ne zna se šta je sve neko spreman da uradi dok ne dođe na vlast. Zar ne? I oni, ali svi drugi imaju priliku da na činjenice, podatke, stavove i ocene odgovore, mogu da demantuju, mogu da tuže i tako dalje. Pojavljuju se određene ličnosti, ja sam pokušavao da nigde ne spominjem imena, zato što to je zaista knjiga o procesima, a ne knjiga o ličnostima.
negde nisam mogao da izbegnem spominjanje imena, zato što prosto sam citirao izvore, a oni se u izvoru navode i sad je bilo glupo da mu ne napišem ime ako ga izvor već tamo naveo. Ali knjiga nije, dakle, protiv bilo koje ličnosti. Ja sam se i u samoj knjizi, evo pred vama, ako je neko oseti da se prozvanim, dakle, nikog nisam prozivao, ja sam želeo da napišem u knjizi procese onako kako su se oni objektivno odigrali i onako kako ih je doživela javnost i kako sam ih doživeo ja. I verujem da će ova knjiga predstavljati neko svedočanstvo za budućnost. Na kraju sam se poigrao sa jednom pričom, neko je pomenuo bajku o crvenoj kapici, to je na kraju neka vrsta epiloga gde ja dajem neku svoju viziju. Ako bih hteo da dam ocenu ove knjige, naravno čim je ocena, ona je subjektivna, ja mislim da je knjiga puna vrlina i mana na identičan način i u identičnoj srazmeri kao što sam ja kao lično sazdan od vrlina i mana, tako da ćete sve to naći u ovoj knjizi. Hvala.